Pakujte kofere, idemo na Filipine. Danas pravimo filipinski desert koji se pravi bez pečenja, bez kuvanja, idealan je za leto, pravi se od jako malo sastojaka, izgleda fantastično, a zove se, ako sam ja dobro prevela, plutajući mango. Znači, komadići manga se ređaju sa keksom i sa umućenim šlagom i kondenzovanim mlekom i napravi se jedan jako sladak kolač. Vrlo jednostavno, ja nisam baš često pravila nešto sa mangom. Jela sam ga, ja mislim, možda dva puta u životu. Tako da mi je ovo bio lep izazov. Hajde samo da počnemo. Ovaj kolač se pravi jako jednostavno. Od jako malo sastojaka imamo ovde šlag krem, keks, mango, kondenzovano mleko i vanilu. Sa sve vanilom 5 sastojaka. Ne koristi se rjevna, ništa se ne kuva, ništa se ne peče. Sve samo u frižider. Idealno, savršeno za leto. I pravi se prilično brzo. Tako da mi ćemo odmah da počnemo. Počet ćemo od mućenja šlaga. Sad, kada smo umutili šlag, sada ću da dodam kondenzovano mleko, zaslađeno, i malo arome vanile. Kada ja pečem kolače, onda malo ljuljnem više ove vanile, ali sad, pošto nećemo peći, ona ume da bude malo alkoholasta, tako da nećemo je previše staviti. To ćemo ovako lepo čvršće umutiti dok ne dobijemo prosto tu lepu teksturu, kremastu, filastu. I skoro smo gotovi sa pripremom. Sad ćemo da isečemo mango. Lep žut. Ću mango ovako prvo iseći dok on može. Imamo još jednu. Još jedan šnit do ovog korena. Ovu mešavinu šlaga i kondenzovanog mleka ja koristim kada pravim domaći sladoled. Bukvalno isto ovako, samo sa malo više kondenzovanog mleka imate gotov sladoled od vanile. Unutra stavite komadiće čokolade ili lešnik ili keks, neki M&M bombonice, što god hoćete. I imate bukvalno sladoled domaći gotov, bez kuvanja jaja, bez neke muke, bilo kakve. Savršenstvo. Ja sam, kao što vidite, pravi ekspert u sečenju manga, zato što ga jedem svaki dan. Morala sam da gledam tutorial kako se seče. Mango, jel, nije baš najtipičnije voće ovde. Ne može se reći da ga jedemo baš stalno, jel? Ali ja ću se maksimalno potruditi. Sad ću ovako pažljivo da mu skinem ovu ljusku sa svakog ovog parčeta. Videla sam da može i da se to uradi čašom i sa raznim nekim kao dodacima ili da se sve preseče kao na veliko pa se odmah ovde naprave kockice pa se istisnu iz ovog manga, ali to mi sve deluje mnogo nesigurno za početnika kao što sam ja, tako da ću ja to ovako na te nane. Možda neće biti baš najbrži način i najpraktičniji, ali ću ja da budem sigurna da sam ja to uradila dobro. Eda ga. Ove krajeve ću da pokušam ovako kašikom. Kao što kažete, baš lako. Online. Ne mogu da kažem da je ovo baš ultra jednostavno. Ide baš lako. Možda da je jako zreo mango. Ovo je možda moj nije baš savršeno zreo. To znam da je tako sa avokadom. Kad je avokado savršen, možeš ga bukvalno kašikom, pogledom ga sečeš i ljuštiš i sve. Ali kad nije, onda je mučenje živo i za tebe i za njega. Tako. Sada ćemo ovaj naš mango
Da još malo srežemo ovaj zeleni deo što mi je ostao. Sada ćemo naš mango da iseckamo na lepe kockice. I sada ređemo naš keks, šlag, mango, keks, šlag, mango i to nam je to. Imamo ovaj keks, to je neki keks koji sam našla, koji je najjeftiniji koji sam našla i idealno će nam ostaviti u našu činiju. Ja pošto pravim malo manju verziju, u opisu će vama stavati puna verzija, ja pravim trećinu. I sad ćemo preko naše keks da stavimo šlag. E, ovo je baš prava letnja poslastica. Ovdje nema šta. Nisam sigurna ni da volim mango, iskreno. Valjda ga volim, vidjet ćemo sutra. To ćemo ga staviti od gore. Ma znate šta, neću to rukama. Mislim da će se bolje rasporediti. Pošto se on sav polepio. S obzirom da je mango taj koji daje ukus ovom kolaču, ja se iskreno nadam da je lijep. Da smo dobro birali, jaz da kod nas nema nekog ni mnogo velikog izbora, ali... Ipak mi je ostalo još svega, tako da ću napraviti i mini verziju za 3, 2, 1 sad. I imamo i našu mini verziju našeg mango floata filipinskog i sada ćemo da stavimo foliju preko, stavim ga u frižider i onda ćemo sutra probamo. A razmišljala sam da ovu manju verziju kad je već imamo stavimo u zamrzivač, zato što stvarno ovo je smesa za sladoled, ja mislim da od ovoga može se napravi fin sladoled, tako da ćemo to sada da proverimo, moju teoriju, i to je to. Vidimo se sutra. Sljedeći je dan. Naš lebdeći, plutajući mango je spreman. Ovaj je bio u frižideru, a ovaj manji u zamrzivaču. Izgleda identično kao juče. Ja ću sada ovako pokušati da ga zasečem. Znam otprilike kako je stajao keks. I sad ću pokušati da ga izvadim lijepo. Evo ga. Evo ga naš mali letnji desert. Hajde da probamo. Nisam sigurna da mango u Srbiji ima dovoljno arome da izvuče ovo jelo. Znači, on je jedini koji će ovom jelu da da neki kao ukus jači. Naravno, možete na ovaj način napraviti ono malo popularnije jelo u Srbiji sa kivijem i sa bananom. Mislim da bi bilo bolje. Stvarno, iskreno, malina, banana, kiwi, nešto što nije mango, da. Mislim da verujem da na Filipinima mango fantastičan, preukusan, to savršenstvo neko sočno, a ovaj naš je onako. Tako da dajem ovom kolaču 2 od 10 u Srbiji. Filipinima, verujem da je 10 od 10, ne mogu da sudim, stvarno dajem našem mangu 1 od 10, ali cool je fora, vrlo je praktično, verujem da je bilo sa bananama da bi bio totalni hit. A sada da probamo i ovu sladoled verziju. Malo još jače. Evo ga, kao što vidite, napravio se sladoled fin. Stavit ću ga bukvalno ovaj tanjirić, ne mogu da prljam više. Ovako je mnogo bolji. Smrznuto, lepo, taj šlag nema samo ukus šlaga, nego imate osjećaj kao da jedete sladoled od vanile. I sa malo dodatka, malo voća i keks se savršeno natopio, nije uopšte se stvrdnuo i ništa. Odličan je za sladoled, bez problema može da ide i možete ga uvek poslužiti. Ono što primećujem je da je malo tvrđi sladoled, znači
stavite više kondenzovanog mlijeka ako baš pravite sladoled nego što će pisati u receptu i nego što ide u ovaj Mangle Float. I pazite uvek da kupite zaslađeno kondenzovano mlijeko, a ne zaslađeno, jer ume da piše samo na oba kondenzovano mlijeko, a onda morate nazad pročitati da li ima šećera ako ne piše napred zaslađeno. I to je to. Stavite ga malo više lepo u taj šlag i onda će bude savršenstvo. U svakom slučaju, fina letnja poslastica, ja je obožavam. Podići ćemo ga sa 2 od 10 na 5 od 10, samo zato što nisam morala da palim ni rernu, ni ringlu. Jako sam mu zahvalna, tako da je zapravo idealan, nemam šta reći. Probajte, savjetujem da probate sa nekim lepšim, aromatičnim voćem na našem predelima, ali mi je drago da smo probali ovako nešto. Vidim zašto je popularno, praktično je, fino je stvarno. Imate i moj predlog kako da ga unapredite. Hvala vam što ste putovali sa mnom čak u Filipine u sve pidžami. I hvala puno svim našim prijateljima kanala. Pišite mi ako probate ovaj recept, šaljite mi kako vam je uspelo. I volite se, čujte se i kao ostavite debeli. Mm-hmm.